zajedno. Moj partizan mene je odredio. Mene srce ožici, čovek postao sam s njim. Od kada pamtim, ljubav mi je jedina. Još smo tu, i u dobru i u zlu. Svi drugari, moji grobari. Dobro pamtim sve, sve što bilo je. Sunca višo, da bih njega vodio. Igor Vujači. Broj 6, Svetozar Markovi. Jedino je voleo.